bi bilo da ostanem u životu bez prava na sreću i bez prava na lepotu. Ljubio sam druge, varao sam nju pred svima, a bila je ono što se samo jednom ima. Dozvola za ljubav nek mi bude oduzeta, kad sam je isterao iz mog sveta. Zbog mene jednu ženu duša boli, ne dajte niko više da me voli. Ostavljena nije. Bravo. Je bravo, dajte radosti mi ovdje. Dozvola za ljubav nek mi bude oduzeta, kad sam je isterao iz mog sveta. Zbog mene. Ja mislim da ima dobru boju, samo su plašio. Duša boli, niko više da me voli. Dozvola za ljubav nek mi bude oduzeta, kad sam je isterao iz mog sveta. Zbog mene jednu ženu duša boli, ne dajte. Ajde, molim vas, još jedan bar. Ajde. Kreni. Ajde, uvedi ga. Dozvola za ljubav, ma nek mi bude oduzeta, kad sam je isterao iz mog sveta. Zbog mene jednu ženu duša boli, ne dajte niko više da me voli. Što znači da se oni nisu složili jednoglasno, ali zato je tu žiri produkcije koji će doneti konačnu odluku. Da vidimo sad šta će biti. Ajde, Saša. E sad Saša i Brena. Bez mnogo polemike ti si prošao dalje. Hvala najljepše. Hvala puno. Hvala tebi, možeš da odeš u backstage, da proslaviš sa svojim najbližima. Pa vidi ti ovo. Koliko je njoj bilo, koliko sam ja bio uporan da ono. Bravo, bravo. Vidite ti ovo. Vidite li tu sreću. Pa to je moment, ljudi, kada treba da se savladaju sve emocije. Muž na sceni, žiri tu, ovaj voja priča. Tu je, samo polako, samo polako. Dakle, Miloš Mihajlović. Isplače se žena ovdje, evo, dajte, zagrlite se ovdje lepo. Pozdravite se. Bravo. Bravo. A, o, evo ga, čestitanje. Evo, nije bilo lako. Ja sam pokušavao da vam malo zagrlite suprugu, molim vas, nemojte da se stidite ništa. Tako je, lepo vas je vidjeti, zaljubljene mlade. Podijeli radu sa braćom, sa ovom divnom suprugom ovdje. I hvala ti mnogo, prijatno. Hvala najljepše, prijatno. To je to.